I posle od nju počinje da tkaš. Kad se vratiš ti posle, počinješ odavde. Prvo od prvo pa od druge. To se sve to skupi i kad se osuši, dotera se kući, snop, tep, snop, mene snop, onem sve koliko bili u grupu. Svima po snop i tako. Posle svaki svoj snop tera kući, vuče i nosi. Koliko je snop? Pa, bogovi može zađu po dve sture, po tri negde. Kako koji vezuje snop? Naprave konopac i vežu snop. Jedna kako jednem, tako drugim. Trećem, koliko su u grupu. A šta ste jeli tamo? Pa kupiš slaninu. Šta ima, neki put poneseš od kuće, dok ima od kuće poneseš nešto, varivo, sarmu, kupus, šta ima, šta se jede. Kupuju posle slaninu, kubasice, sira, jogurt, šta koji voli to jedu. Gde da sprema? Nema gde. Ti si isekla. Ako ima neka, isekli smo, i ko ima neka kafana, ti, na primjer, ti nešto pa naručiš, ko ima pa svulj, krompir, šta, nešto da kusneš, nemaš tamo suvo da jedeš. Isekla u vodu ili suvo? Pa, retko kad bila suvo, neki put je voda do kolena, čizme. Teško. Pa, teško, ali šta da radiš? Sunce gre. Oznuješ se, psuješ, grdiš, ideš dalje. Tako je bilo, dete. A tu bude i ševar, i trska, ili čisto? Pa nije, ima trava, ima... Poponac se onaj uvati, pa se to upetlja, pa vučeš, pa ono kad polomiš onaj ono pera, ono zeleno, on ti nije za ništa. Moraš sve to da odbaciš, pa turiš čisto. A šta kažeš, uvati se? Poponac onaj. Ima ovaj krupan poponac što se to ono belo, znaš, uvatiš struk. On se uvati, ono ti vučeš, ono se polomi, šta ti ono polomeno? Em ga lomiš kad ga vezuješ, pa kad ga prostiraš, pa kad ga zbiraš, pa ga skidaš posle. Em da ga polomiš onako zelenog, šta ti ti? Sve biraš lepo, da nije polomeno, pero. A pero kad čim si zlomi, ono prolomi se, nije za ništa više. Šta drugo da kažem, ne znam. Kaj se povredi nekad, može tu da se povredi čovek od taj srp i to? Pa kako da može, može da si sečiš i može pera tu udari u oko od travu, tu ima trava, nije to čisto da sam držnješ. Srp uzdeš pa u ruku koliko možda uvatiš, posečeš, poprostreš, pa sve do njega, tako da bude malo retko da se malo suši, to bolje pre. Stavlja se ne debelo. Nego ređe onako se stavlja. Ja sam bar tako radila, sad kako koji drugi, ja nemam pojma. A ja tako sam radila. A voda što prljava, jel ste imali probleme nekako? Pa kako nije uveče, ako ima voda, opereš se, ako nema, legaš pa ćutiš. Prebučeš ono mokro, bučeš suvo i spavaš. Do, prostraš neko ćebenice, nešto. Nije se niko šugao? Nije se niko šugao, nema zmija, nema guštere, nema ništa. Nije bio slatak dinara, ni prije, ni sad. Sad bar radiš, kod gazdu ko radiš, imaš, na primjer, pojedeš i kuvano, i suvo, i slatko, što rekao, i sve, a tamo nemaš to, neseš to, pojedeš, nemaš kad ti, gdje da spremaš, na polje. Treba nosiš pa sulj, pa mas, pa tiganj, pa šerpu, pa sve treba da nosiš, pa da spremaš tamo negdje. A kad već imaš kod negdje, kao neku kuću, ima nekog pa te pusti u kuću, on ti da stvari, ispremi ti on i ti pojedeš, platiš mu ili neće čovjek ništa da ne spavaš, platiš mu što spavaš tuna i tako. Mi smo tako u jednu stražaru radili, u Markovac. Ima tu pruga, ima stražara i tu bila žena i čovjek. Imaju veliko dvorište, čuvali stoku, pilići. Živinu imali svinje, krave, sve tu čuvali. Imaju kuću tamo u Markovac, ali tu mora na prugu da bude stalno. Jer to kao valjda pomoćna neka pruga na Markovac, u Markovac tamo, imam pojmu kako. I tu bili žene čaj stalno, i deca tu bila. Mlađi ljudi bili. I Žika i Snežu, jedan kretelj, dragi u drugu, ja istu sobu.
spavamo. Šta? Imaš? More, bila beda, čuti. A ste mogli da živite jednim delom od... Pa gde smo mogli, dragi? Znaš da dragi radi u fabriku. Pa ja sam imala penziju, posle sam dobila, plaćivala sam poljoprivredno. Gde se moglo živi? Tad se plaćaju porezi i sve. Koliko si imala zemlja, hektar i po. To od kad ti dao, kad sam imala, ne znam ja koliko godina sam imala, a 76. godine mi dali zemlju. Ovo kopaš ovo kod ovoga, kopaš onoga za nadnicu. More, pomenulo se, ne povratilo se, čuti. Stojite ceo dan? Ceo dan stojiš, ideš levo desno. S jednu ruku ovamo, drugu ovamo. Jednu ruku ovamo, drugu ovamo. Dva puta. E, ima neko vodi po jedno, mi smo po dva puta vodili. To po dva puta, ili po jedan, ne znam, pojma. To skoro bilo, davno bre. I se to vidi kad je po jednom i po dva puta ili nema razlika? Vidi se, ima. Odskoči odmah, kad jedno manje, a kad dve, ono više. Nije od prvu žicu, od drugu počinješ, pa zaviješ. A šta ono režu sa strane? Pa uzmeš sera pa režeš ono što podviješ. Kad zavežeš tamo, na primjer sad to razvoj, ti sad tu propneš, pa okreneš i posle porežeš sa strp. Ostaje ti grubo do s jedne strane. S jedne strane je lepo, s jedne strane grubo. Poznaje se ono što je tkano, pripličeno. Tu Novo Lanište nema. Ja sam iz Novo Lanište. Nisam odavde, ja nisam znala. Oni me nisu radi dušavljavali, pa smo sekli zuku i malo tam pozmić. Tam gde sad prolazi autobus, pored prugu, tamo ima zukana, okrugla. Nju sam požnješi, osušiš i posle tkaš. Nema da pokvasiš, nema da cepkaš, nemaš ništa. Ali mora da isto da se osuši, ne može da onako, ne mora se osuši ona. I mora da paziš da ne vati rosa, jer postaje posle sve pegava. Kad smo jednom deca od prodali Asura od metar i pun, tražio za hodnik. I oči Asur došao da vidi tu unak. Sa ženom se zvali teta i došla da vidi ovo, da im objasnila ovo, neće ovo, hoće zuku, hoće ovo kruglo. Ali zuka bila već pri kraju, pa ona nije, ima pege, ne znaš, vata pege. Kad rosa, ono vati pege, nije, kao i svako ševar isto i on vata pege kad rosa mnogo, kad pokisne. Ima još nešto da pitaš? A je li ima još neko danas da radi zuku? Ne verujem neko da radi zuku. Ševar sve. I to malo radi narod. Radio Branko do skoro. Mika tka i dalje. Kuma Mića tka. Što ja ne znam još koji tka. Ljupče. Koji? Ljupče. A, Ljupče ovaj. Pod baru. Onda ovaj Dragišin, ovaj Dragan. Znaš Dragana? Katinove, Dragišinove. Aha. Šiljinova. E, on tka, stoji na onaj Milašin. Miroju bađa tkao do prošle godine sredne tka. Ne znam još koju tka. Nema više niko. A trsku koja radi? Pa trsku radi kuma Mića, obično. Mića za gorkim? Radi on trsku. A radi još neko pre? Pa radili smo i mi, radio i bilo je. Pa što, pa radio i Žarko, ovaj Cunjin, gdje je živ, i on radio. Prle i on radio. Radili puno njih, kako koji dođe pa naruči. Nisu radili ovako samostalno, nego kad naruče oni... Pa još sad je Žika i Sneža, Sure. Pa je i oni radili, oni sad rade Sure. Pa ima dosta kuće još rade. Pa ima. Destinu kuće rade, ne rade više. Ali bio neki dan da ste držali samo bija Surdžije?
na trojicu ili nešto, da je bila kao slava surčijska. Da je bila surčijska slava, ovaj bre, pred Božić ili po Božić, kako se zvalo ono, uff. Ne znam sada ti opišem. Bila slava ta surčijska. Možda Milovac, da. Možda Spiridon? Spiridon. A kako je bilo? Pa to bre je bilo negde pred Božić, valjda, ili po Božić, ne znam kako. Ne pamtite da se... Ne pamtim. A to je znači u davno vreme prestalo da se slavi? To je odavno, ne slavi se to. Odavno. To cijelo selo radilo i tad se slavilo, a sad već narod izumirao i stari, ovi mlađi, sad to ne slave. Spiridon, tačno. Ne znam. A to se samo od starih čuli da je bilo? Pa nije i moj svekar išao. Neko slavi to deko pa idu tamo kod njega, posle ovaj slavi pa idu kod njega. Ali nisam čula, no slavio sam to pre. Kolač se mesio. I ja ne znam, pop sigurno svetio vodicu, sekli kolač, i malo piće, i malo jelo, pilo, sve. I granka mesta čini mi da bila kod dom. Ne znam, ba ne sećam se to, davno bilo. Bila podela na muški i ženski ili svako mogo sve? Mogo svako da radi koji teo. Nema tu podela. Onaj muškarac, on mora da tka, mora da ima nešto u osnovu, ne može sam. Znači mora da ima žensko neko, muško da ljuska, ševar. Pata, to kad kaš ceger, to moraš samo ovo srce da bude, znaš. Nema ovo, to samo perca od njega. To se ta turiša surčići i možda baciš u to i od ovaj drugi ševar. To je ševar. Perca sam. Nema srce. Vidiš. Ne pušta, vidiš. Viš kako si tepe. Sad kažeš kako to srce, na primjer. Ove surčiće se pukala. Viš kako se to potepkalo. Od jedna struk. Imaš 6 kobada. A to tamo struk jede.